Pa dobro, ja sam privremeno otišao na školovanje godinu dana u Švajcarsku. Nije mi, niti sam išao sa idejom da ću da odem, niti sam odlazio ljut na sredinu iz koje potičem. Otišao sam zanatski da se usavršim u najgore vreme u februaru 92. sa idejom da ću se do kraja 92. vratiti ponovo poslom sa školovanja, a ostao sam 10 godina u inostranstvu. I živeo sam u Švajcarskoj, u Lozani, u Petrogradu, nešto kratko u Sloveniji, živeo sam u Moskvi, živeo sam u Alma-Ati i vratio se u Beograd kao, da tako kažem, kako bi to moglo da se izrazi najbolje, vratio sam se na dobru poziciju kao repatrirani direktor velike multinacionalne kompanije i to je za mene bio način da se vratim kući. Znači, dobar način da se vratim kući. Ja mislim da je život čudo ako čovek ima hrabrosti i radoznalosti da bez obzira gde se nalazio i u kojoj sredini živeo, ispituje svoje mogućnosti, svoje želje i svoje ambicije. I u tom smislu, da li si u takozvanoj matici, da tako nazovem kolokvijalno, ili si kod kuće, ili si negde u inostranstvu, to je samo teren na kome čovek ispituje svoje mogućnosti. I pitanje je za svakog od nas kome se dokazuješ i zašto se dokazuješ u životu i karijeri. I u tom smislu su čuda moguća. Ako imaš motiv da o tome razmišljaš i ako imaš luksuz da razmišljaš o svom životu, o tome šta je tvoje postignuće, sa čim si zadovoljan, onda se menjaju tereni, mogu da se menjaju timovi, mogu da se menjaju okolnosti, ali je taj proces nekako samoostvarivanja važan. Pa sad, to zavisi, stvarno za svakog čoveka je različito. Za nekoga ko je otišao da radi u neko inostranstvo zato što ovde nije imao osnovne stvari za život, on će svakako biti zadovoljan u Austriji ili Nemačkoj sa, ne znam, 1.500, 2.000 evra ili već šta god mogu da budu 4.000 evra te plati. O tome naši ljudi kad govore kako ovde ne valja, onda oni govore o tome, ali zamisli tamo kelner ima 15 evra na sat, a ne znam, čovek može da iznajmi stan ili ne znam, i postoje neke takve predrasude o ljudima, o životu koji je negde tamo regularan i bolji. Postoje i svakako druga vrsta ljudi koji idu za znanjem i mi smo takve ljude imali generacijama, samo što su oni ozbiljna manjina, jer nismo dovoljno obrazovana nacija. To su oni koji su išli za obrazovanjem, za učenjem, za nekim karijernim postignućem i recimo da bih ja sebe stvrstao u tu kategoriju. Njih interesuju druge stvari. Tu spadaju i naši naučnici, naši preduzetnici, naši inženjeri i tako dalje. To je jedan, da kažemo, viši socijalni nivo i viši nivo u smislu radoznalosti. I na kraju rekao bih da postoji treći neki motiv koji je možda najvažniji za ova pitanja dijaspore i toga, uopšte te homogenizacije koja postoji, a to su oni ljudi koji imaju socijalne potrebe da pripadaju nekoj sredini, koji vole sredinu u kojoj žive, koji vole socijalne interakcije, koji vole da imaju ugled, priznanje i da se osjećaju da su deo neke zajednice. To se teško može ostvariti kao kada je čovek emigrant. Ti slučajevi su veoma retki. Vi možete da budete bogata ruska emigracija, koje mnoge filmove smo gledali, pa oni opet ne pripadaju lokalnim društvima gde su emigrirali. Pripadaju u ekonomskom smislu, pripadaju u tome da vole da im uzmu pare, ali i u socijalnom, kulturološkom smislu ta pripadnost i to povezivanje sa nekom lokalnom sredinom nedostaje. I što je čovjek stariji, to mu nedostaje više. Tako da je ta treća kategorija motivacije gde čovjek da bude socijalna i oni to zovu lifestyle
gde je meni dobro, gde se ja osjećam da mi bude dobro. I što sam stariji, više mi prija da budem u svom nekom okruženju. Ja bih video ogroman potencijal ne u mladima da se vraćaju. Ja bi mlade stimulisao da idu, mladi treba da idu, nama mladi ne trebaju školovani da se vrate, naročito ne školovani bez iskustva. Mlad čovek koji je završio školu u inostranstvu treba da se dokazuje makar nekoliko godina u inostranstvu, da nauči radne navike, da nauči principe rada, da se stekne radnu etiku, da stekne neko zanatsko iskustvo koje sutra može bude primenljivo. Mi nemamo apsorpcionu moć za mlade ljude koji su se školovali u inostranstvu u Srbiji. Nema ko njih da apsorbuje. Mi nemamo dovoljan broj kvalitetnih organizacija koje mogu ljude bez iskustva, koji su se školovali na višim ili visokim standardima, da ovde mogu da se sistematski ostvare i u nekom smislu doprinesu. Ti slučajevi su mali još uvek. Gde mi imamo ogroman potencijal i ogromnu moć? Ja iznosim odmah sve, šta mi je na pameti, pa posle da razlažemo. Najveći potencijal leži u onim ljudima koji su ostvareni, koji su srednje generacije, čuo sam da su prethodni govornici nešto o tome govorili, najveći potencijal ekonomskog razvoja i ne samo ekonomskog, genetskog obnavljanja Srbije i socijalnog obnavljanja Srbije leži u zrelim, iskusnim, ostvarenim, po mogućstvu školovanim ljudima koji su završili svoju priču po inostranstvu, kojima su deca već porasla, da ne kažem odškolovana, tako da nemaju obavezu da ih školuju, i koji ulaze u takozvanu drugu fazu karijere, to su tipično bi bili ljudi 45 plus, još uvek potentni, koji mogu da doprinesu do 70. godine, kojima je dosadno da se penzionišu, imaju resurse i mogu da dođu ovde, oni mogu da podignu lokalni kapacitet.